Miodraže, radujem se da smo ponovo zajedno i hvala ti zaista za vreme koje si odvojio. Eto, Bogu hvala za još jednu priliku da branimo autentičnost Biblije. Inače, vi koji pratite emisije Znaci vremena na YouTube kanalu Biblija uči, znate da je Miodrag već bio u jednoj emisiji i tada je bila tema Biblija i nauka, je li tako? Tako je. Mi ćemo na neki način nastaviti diskusiju u tom pravcu gde bi želeli da na neki način dokažemo na osnovu Biblije teme koje su pokušale da budu osporene, ali tako, od strane visoke kritike, ako se ne varam, negde sa početkom polovine 20. veka visoka kritika je pokušala da unizi sve biblijske istine, pa tako istinu o Noeu barci, o potopu, o geološkim dokazima, i koliko sam ja bar pratio, mnogo toga je pokušano da se zataška. E sada, ja sam probrao neka pitanja u saradnji sa tobom i evo, želeo bih da razgovaram upravo o tome, o Noevoj barci, da li je to neki mit, da li je to istina, o potopu, da li je to bilo lokalnog karaktera ili je to bilo sveopšte karaktera, da li je moguće da je voda prekrila bukvalno celu našu zemlju. Ja verujem da će to mnogima koristiti, da na neki način vidimo da li je to samo jedan mit, priča, bajka, ili zaista postoje jake činjenice koje dokazuju verodostojnost biblijskog teksta. Inače, dragi pratioci, pre nego što krenemo, pošto sam već nabavio, ne mogu da preskočim da vas podsjetim da i dalje, zahvaljujući Božoj milosti, vašoj podršci, YouTube kanal Biblija uči dalje deli besplatno svetu Božju reč. U svojim rukama imam prevod Karadžić Daničić, to je upravo prevod koji ti, je li tako? Ja njega koristim na našim prostorima. Da. Zatim tu je novi srpski prevod, veći i manji izdanje. Ovaj plavi format je sa većim slovima za vas koji imate problem sa vidom. Zatim, fantastična knjiga koja se štampala zaista na stotine, stotine hiljada primjeraka. Jako je dobra za početnike koji su odlučili da ostave ovaj svet i da krenu za Isusom, kako bi ga upoznali, kako bi mu predali život. Ova knjiga govori koji su koraci da bi jedan grešnik koji se kaje došao u naručje Božje. Ne postoji čovjek koji nije postavio pitanje, a šta se dešava onog trenutka kada čovjek izdahne. Ova knjiga koja nosi naslov Kuda posle smrti objašnjava na osnovu Biblije upravo šta je sa čovjekom kad umre, da li ima neke egzistencije ili čovjek čeka vaskrsenje i večni život. Svakako, knjiga koja je odštampana u preko 750 miliona primjeraka. Znači, ja ne znam više ni koje je ovo izdanje. Knjiga koja objašnjava vekovni sukob između Hrista i Sotone i kako će se ono okončati. I svakako, brend kanala Biblija uči, 42 osnovne istine koje su utemeljene na Bibliji, a omogućavaju svakom čoveku da razume šta je ona osnovna suštinska volja Božja. Evo, sve je besplatno na osnovu dve adrese koje u ovom trenutku vidite u sredini ekrana, možete poručiti, a imate formular ispod videoklipa koji možete ispuniti. Jedino što vi morate podmiriti jeste poštarina. Ako neko nema za poštarinu, neka to naznači, rešit ćemo taj problem. Evo, toliko što se tiče ove moje obaveze pred vama, da jednostavno kažem da možete imati sve ovo u vašem domu i neka vam bude na blagoslov. Miodraže, evo, ja sa nestrpljenjem čekam da čujem informacije koje si ti pripremio. Ja izuzetno volim da razmišljam o tome kako jednostavno nauka potvrđuje verodostojnost Biblije. I zato, evo, možda da krenemo sa prvim pitanjem, onako kako sam ga formulisao. Zbog čega je važno govoriti o potopu? Zašto je to važno za jednog sekularnog čovjeka 21. veka? Pa evo ovako, uvek polazimo činjenice da je Biblija reč Božja, nepogrešiva reč Božja, i da sve što je zapisano u Bibliji je tačno i šta više, Bog od nas traži da to prihvatimo verom. Međutim, što se tiče udubljivanja u činjenice, Bog nema nikakvih problema sa tim, jer mnogo je zaista dokaza da se sve to tako i dogodilo. I sada o potopu, zašto je bitno? Potop je Božji sud koji se već dogodio. Mi živimo na pragu onog konačnog Božjeg izvršnog suda. Imamo
ono što treba da propovedamo istinu za današnje vreme, recimo stih koji se nalazi u Otkrovenju, 14. poglavlju, 7. stih, koji kaže: bojte se Boga, podajte mu slavu, jer dođe čas suda njegova i poklonite se onome koje je stvorio nebo, zemlju, more i izvore vodene. Međutim, veliki problem je što postoji ogroman broj autoriteta sa diplomama i doktoratima koji osporavaju ono što piše u Bibliji, koji osporavaju stvaranje, koji osporavaju potop, a samim tim, pošto današnji čovek je izložen mnoštvu informacija i ni u šta se ne udubljuje, sve shvata i prihvata površno, a veruje autoritetima, on, da bi imao bilo kakvu šansu da pomisli kako je Bog stvaran i njegovi sudovi istiniti, često mu se mora održati naučno predavanje ili mu se prikazati naučna debata koja govori o činjenicama da je Biblija nepogrešiva. Hvala te puno. Pre nego što krenemo sa potopom, postoji jedna tvrdnja koja kaže da jednostavno je nemoguće da je Adam u jednome danu nadenuo ili dao ime, imenovao sve životinje koje su oko njega. Ako pođemo od pretpostavke da je tada bilo mnogo više vrsta i podvrsta i tako dalje koje je Bog lično stvorio, u odnosu na danas, oni kažu pa to je nemoguće, znači ovo nije verodostojan tekst. Šta imaš da kažeš na tu temu? Pa ne bi se složio sa time. Kao prvo, Adam je direktno od Boga u potpunosti programiran. A njegov um je bio neverovatan u odnosu na naš, on čak nikada nije morao ništa ni da zapiše, jezik mu nije trebao jer je pamtio sve u svom dugačkom životu. Biblija kaže da je on živeo 930 godina. A što se tiče životinja, Bog je sve stvorio po vrstama svojim. Ako pogledamo pažljivije tekst, Adam je imenovao kopnene životinje i ptice po vrstama. Danas naučnici kažu da ima oko 8000 osnovnih vrsta životinja. Ako je tada bilo tri puta više, to je 24.000 vrsta. E sada, recimo ja, kada onako baš sam u formi, mogu da govorim preko 300 reči u minutu. Samim tim, za tih 8000 vrsta bi mi trebalo nekih pola sata, a za tri puta više trebalo bi mi sat i po vremena, što zaista smatram apsolutno nikakvim problemom za Adama. Znači, on je bio toliko napredan, on je prvog dana, znači, hodao, govorio, nabrojao životinje i oženio se, tako da... Znači, pretpostavljam da ljudi misle da je on svakoj pojedinačnoj životinji nadeno ime. Možda razmišljaju iz te perspektive što je... Ne, po vrstama svojim. U Bibliji jasno piše od svake vrste, znači po jednu, je ovaj imenovao. Dobro, evo, mislim, i meni je ovo lakše. Ja nisam postavio neka to pitanje, mislim, nisam u svom teoškom obrazovanju razmišljao, ali mi je drago da imam ovu informaciju, mogu da iskoristim. Evo, to je stav zvanične nauke danas da ima oko 8000 osnovnih vrsta. Bog je rekao, znači, po vrstama svojim, on nije imenovao podvrste. Da. Jako dobro. Hvala ti puno, Miodraže. Materijalni dokazi potopa. Hajde nešto o tome. Pa recimo, legende o potopu širom sveta. Znači, ja verujem da si naišao na to. Znači, ne samo na jednom mestu, znači, mnogi ljudi imaju neke svoje priče. Možda nešto o tome. Pa evo, kako su nastale legende? Mi, recimo, pre nekoliko godina imali smo potop sa kulminacijom, ili tako, u Obrenovcu, i dan danas se priča o tome, iako je to bio lokalna poplava koja je to izazvala neku materijalnu štetu, nažalost, i neke smrtne slučajeve. A o globalnom potopu se pričalo stalno. Mi imamo, recimo, biblijski izveštaj da je Noev sin, koji se zove Sim, Šem na hebrejskom, dobio sina Arfaksada. Arfaksad, kada se to ime prevede, to je iscelitelj ili onaj koji obnavlja. Samim tim, znači, to je to. I evo šta mogu reći o tome. Znači, oni su te priče prenosili sa kolena na koleno. Inače, ja volim da proučavam rodoslove biblijskih patrijarha i na osnovu godina života kad su dobili potomstvo, može se lako izračunati koliko je vremena prošlo do potopa i koliko je vremena prošlo posle potopa do, recimo, samog Jakova. I znate šta je interesantno? Sim je nadživeo Jakova. Znači, Sim je umro posle Jakova, tako da, eto, to su neverovatni podaci. Da, bili su jaki, genetski, još uvek... On je živeo još 500 godina posle potopa. Koliko je Noe živeo posle potopa? Noe je živeo još 350 godina, znači 600 godina
pre potopa i 350 godina posle potopa. Znači, ljudi su zaista bili jaki, ogromni, dugovečni nego mi danas. Vidimo da nas je greh. Negde sam pročitao da današnji čovek je 20 puta umno i fizički slabiji od predpotopnog čoveka. Eto, pa to je znači da radimo na 5%, što je otprilike i neko moje razmišljenje. Nedavno sam razgovarao sa nekim ljudima koji to nisu mogli da prihvate, ali nažalost to je činjenica. Ja ne mogu da se setim svega što sam juče rekao. A oni su pamtili sve u svom dugom životu od skoro 1000 godina, tako da su to neverovatne stvari. Bez ikakve greške su mogli da interpretiraju bilo koji razgovor, bilo koju situaciju. Možda ste vi, dragi pratioci, čuli za one fenomene i ti, Miodraže, gde jednostavno čoveku daju mu imenik telefonski, jako debel imenik, i on samo ovako uradi, list po list, to traje jedno vreme, i onda sedne pred komisiju, komisija uzme taj isti imenik i kaže na stranici, ne znam, 1085. dole desno, ime i prezime, na broj taj i taj, i on kaže. I onda ljudi misle da tu ima neke magije, međutim, šta se dešava? Vjerojatno se otključa neki gen koji je vezan, koji je degradiran, i to je možda jedan slučaj od milion ljudi koji imaju, ali to nije ništa nadprirodno, to je samo dokaz da su ljudi zaista nekada, što ti kažeš, pamtili, imali mogućnost da reprodukuju i da se seće bukvalno svega. A mi, kao što si rekao, ne možda setimo šta smo juče ono radili u jedan sat popodne. Da, mnogo je takvih interesantnih stvari. Ja sada pitao si za legende o potopu. Da. Legende o potopu ima širom sveta skoro 300. Oko 270 i nešto, naišao sam na podatak. I imaju ga u svim krajevima planete. Interesantno je recimo da na Havajima postoji legenda o čoveku koji se zvao Nuhu, koji je spašen od globalnog potopa u kanuu punom životinja sa svojom ženom i sa još tri para, znači koje su činili njegovi sinovi i tri snaje. Recimo imamo tako isto i kinesku legendu koja govori isto tako, samo što se kaže da je otac civilizacije koji se zvao, čini mi se, Fu Hai, ja mislim da je on Noje, eto baš, što se toga tiče, spašen isto u brodu ili čamcu punom životinja sa tri sina i tri ćerke. A ono što je jako interesantno, Tolteci, američki indijanci, oni imaju legendu koja govori da je prvi svet trajao oko 1712 godina i da je uništen potopom i da se takođe spasilo svega osmoro ljudi. A pazite, po biblijskom izveštaju, kada računamo godine patrijarha i kada su dobijali potomstvo, mi možemo da zaključimo da se potop desio oko 1653. godine posle nastanka sveta. Možemo to da dodati još 10 godina zbog toga što neko možda je pri kraju godine dobio potomstvo, pa da se tako, ali eto, pazite, za legendu koja je stara oko 4300 godina, jer sve ukazuje na to da je potop bio pre oko 4300 godina, oni su pogrešili za svega nekih 50 godina, što je zaista interesantno. Da. Čak sam čuo, negde sam ili pročitao, da u tom jednom kineskom slovu je isto sadržana ideja potopa, gde recimo ima broj 8, čamac i voda. I onda to označava neku informaciju da su oni imali ideju, čak i u Kini. Ja ne znam da pišem kineski, ali proučavao sam to i ako hoćeš možemo napraviti emisiju o tome, jer pazite, nije to jedno slovo. Tu je mnoštvo slova. Recimo, oznaka njihova za zapad, znači oni su otišli istočno. Ima u sebi oznaku rajskog vrta, a oznaka rajskog vrta njihova je sa dva drveta. Mi znamo da su tamo bile drveta poznanja dobra i zla. I onda, to su baš onako strašne stvari. Oznaka za greh isto ukazuje rajski vrt i ukazuje na nešto prikriveno, na zmiju koja se prišunjala. Znači, kao da čitate biblijski tekst i možemo zaista, eto, jednom i o tome da razgovaramo. Radujem se, to je jako interesantno. Ja sam za. Samo evo, kad ti nađeš vremena. Samo što ćemo morati da imamo onako baš, ajde, to ću ja napraviti, postere sa tim slovima i sa raščlanjenim objašnjenjima, pošto ima na internetu uputstvo kako da se to uredi. Odlično, super. E sada, ima tu još nekoliko pitanja. Otkuda toliko vode? Što se tiče vode, biblijski izveštaj jasno kaže da kada je Bog načinio zemlju, da je ona bila pod vodom, jer drugoga dana je... Samo da kažem, to obično taj isti postavlja.
Ateisti postavljaju to pitanje, znači ljudi koji ne veruju, a opet ljudi u veri koji čitaju Bibliju ne znaju da daju objašnjenja. Jako je interesantno da je Biblija, znači, stvorena ispod vode, to smo pomenuli i prošli put da je bila u čvrstom stanju, a drugoga dana je Gospod razdvojio vodu od vode. Zbog čega je to interesantno? U Bibliji piše da je zemlja stvorena da se na njoj nastava. Mi sada kada pogledamo zemlju, ona nije tako idealna za život, pa više od 70% njene površine je pod vodom. Samim tim, znači, to nije više idealno. Imamo mnogo topla područja, mnogo hladna područja, imamo zaista neka rajska mesta, ali je zemlja bila pre potopa potpuno drugačija. A taj vodeni omotač, zbog čega je bitan? Taj vodeni omotač je bio dodatna zaštita od kosmičkog zračenja. I samim tim, kada je nestao taj vodeni omotač, Biblija kaže da je padala kiša 40 dana, znači sva ta voda kada se spustila dole, da je jednostavno taj omotač prestao da nas štiti vodeni i da je došlo do brže degeneracije i samim tim ljudski vek se skraćivao. Evo, mi smo već pomenuli da je Šem živeo 500 godina posle potopa, posle su živeli 400 godina, pa 200, pa se onda ljudski vek spustio ispod 100 godina. Da li to možda objašnjava, pošto ti zraci štetno deluju na naše genetske mutacije, da li to isto znači da taj incest koji je bio pre potopa nije donosio degeneraciju tim generacijama, a da je kasnije zbog tog zračenja i svega dalje, to sam isto čitao da kreacionisti objašnjavaju zašto bi danas incest mogao doneti neko loše potomstvo, a da to nije bio slučaj pre potopa. Evo, rado ću objasniti to, jer zaista često se sreće, ti znaš da ja često pričam ljudima o Bibliji, o Bogu i postavljaju se razna pitanja, mnogi odbacuju taj biblijski izveštaj baš zbog toga što se konstantno govori o incestu. Ali zaboravljamo jednu stvar, da je tek posle izlaska iz Egipta Bog Jevrejima dao uputstvo da više se ne pare do trećeg kolena. Znači, to je bilo jako interesantno. Zbog čega je to? Genetska degeneracija je postala tolika i mi sada imamo skup gena i osoba sa kojom se udružujemo radi potomstva ima isto tako skup gena. I ako smo mi u familijarnom srodstvu, velika je verovatnoća da i jedno i drugo imamo isti gen oštećen. A kada se uzima, znači, za potomstvo osoba različitog genetskog porekla, Bog je to uredio na taj način da se biraju uglavnom u većini slučajeva najbolji geni, tako da je najveća šansa da se da potomstvo. Pa evo sam recimo Charles Darwin, ja često volim da ga spominjem, on je oženio svoju sestru i imao je decu koja su nažalost završila u ludnici baš zbog toga što nije poslušao Božji savet i uradio je protivno njegovoj volji. Hvala ti puno. Da, lepo je slušati o tome i nekako ja verujem da i vi doživljavate, dragi pratioci, da kada čujemo ovako jedne istine predivne za koje možda nismo imali neke odgovore, pa vidimo još i naučne dokaze, zato ja verujem da je nauka jedan blagoslov od Boga, jer upravo pomaže da ljudima koji su uvijek na nekoj klackalici ili su agnostici, u smislu da stalno nešto sumnjaju, pomogne da se malo utvrde. Kao što recimo arheologija je mnoge dovela Bogu kada su se osvedočili da ono što je zapisano 3000 godina pre Isusa Hrista je istinito. Da je bio pronađen ne samo čelik nego rosvraj u vreme kada je visoka kritika govorila da u vreme Mojsija nije bilo gvožđa. Ma ne samo da ga nije bilo, nego je bilo... Tako gvožđa da... je bilo i pre potopa. Jeste, i pre potopa. Evo recimo, pričamo sada o Kainovom potomstvu. Kaže, a sela rodi Tovela, koji beše vešt kovati svašta od medi i od gvožđa, i sestra mu beše Noema, mislim. Ali eto, to je interesantna stvar. Hvala ti puno. A to sam spremio baš taj stih zato što pričamo o barci. To je bakar. A barca je... Bakar. Pa to je bronza. Bronza. Da, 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 da. A ono što je jako interesantno, znači, arka i njeni arheološki dokaz je to da je nastala, imaju i zakivke. To imate u muzeju Rona Vajata, koji... jednostavno njegova žena vodi i kustos je tamo i tu ima jako interesantnih podataka. Inače, govorimo o materijalnim dokazima, arka je pronađena, o tome ću reći nešto kasnije, međutim nisam rekao otkuda sva voda. Znači, deo vode je došao odozgore, a deo vode je došao iz bezdana, iz dubina, znači voda koja je bila ispod zemlje, jer biblijski stih jasno kaže, recimo, imamo u 24. poglavlju u psalmima, samo da ga
pronađem knjiga u Jobu, znači psalmi, psalam 24. Da, i otvoriše se, da, iz bezdana, tako nešto. Evo, kaže, gospodnja je zemlja i što je god u njoj, vasiljena i sve što živi na njoj, jer je ona morima osnova i posred reka utvrdije. A ovde jasno piše i da je voda došla iz bezdana. O tome mogu reći mnogo toga, možda ću reći nešto na kraju u zanimljivostima. I što se tiče materijalnih dokaza, znači imamo slučaj koji se desio 1960. godine, kada je pilot jednostavno iz aviona primetio neki brodoliki oblik na zemlji, znači pokriven muljem, i tada se smatralo da je to arka, da li jeste, da li nije, ali šta se desilo, ima onaj tvoj omiljeni stih, pomenuo si ga prošli put, da će istina izniknuti iz zemlje. 78. godine dogodio se zemljotres u Turskoj i taj brodoliki oblik je, da li se zemlja spustila ili se on izdigao, ali sada je, da kažem, dostupan za istraživanje i nekoliko, i na nekom je nivou iznad zemlje. I vršila su se istraživanja i pronađene su strašne stvari. Kao prvo, što se tiče toga, često ateisti takođe postave pitanje da li je moguće da je toliki broj životinja stao. To sam baš hteo da te pitam u sledećem pitanju. Rekao si, bilo ih je mnogo. Možemo zamisliti mnogo više nego sada. Iako znamo da je Mojsije dobio nalog, u stvari ja verujem da ih je to Bog sam nekako usmerio ka barci, je li tako? Ne, Mojsije, Noje. Ja se izvinjam, Noje, hvala ti. Znači, sedam pari, je li tako, od nečistih i dva para od čistih. I sad kad bi se to, je li tako, množilo, pa evo nešto o tome. Mislim, oni koji kritikuju kažu nemoguće da su sve ušli u barku. Pa evo, ono što je interesantno, opet je Bog sačuvao sve po vrstama svojim. Znači, nije sačuvao po rasama. Mi danas imamo oko 400 rasa pasa u svetu. Ali svi ti psi su nastali od jednog para, ja verujem, vukova koji su bili u arci, i mi dan danas znamo kako se parenjem kroz određene osobine životinja i selektovanjem dolazi do sasvim novih rasa. Recimo, na taj način je stvorena čivava. Ona u prirodi nikako ne bi mogla da nastane. To sam čuo od jednog evangelizatora, ali slažem se sa tim, jer je to potpuno beskoristan pas. Da. Znači, ali tako je on proizveden, on u prirodi ne bi imao nikakve šanse. E sada, opet smo pomenuli, znači, da sada postoji oko 8000 osnovnih vrsta. A Bog je sve stvorio po vrstama i Bog je sačuvao sve po vrstama. Tako da, ako, pazite, ljudi, ja pitam, eto, često mi se desi da ljudi kažu da je to nemoguće, ja kažem, dobro, koliko životinja je bilo, oni kažu, pa mi to ne znamo, kolika je bila barka, pa kaže, mi to ne znamo, a reći ću vam samo nešto. Barka je bila dugačka, Mojsije je pisao knjigu, tako da možemo da izračunamo preciznu dužinu, jer je Mojsije imao egipatsko obrazovanje, a egipatski lakat je bio nešto duži od 52 cm. Bog kaže, znači, preko njega, je li tako, da je bila dugačka oko 300 lakata, to znači nešto oko preko 150 metara. Imala je širinu od 50 lakata, to je nekih 26 metara, i imala je tri nivoa. Pazite, tu kada bi se izračunala kvadratura, to bi stvarno bilo mnogo kvadrata i apsolutno ne postoji nikakav problem da toliki broj životinja, znači 8000 osnovnih vrsta kojih je bilo i duplo više, to je 16000 osnovnih vrsta u parovima, može da se smesti na taj prostor. Uostalom, ja verujem da je Bog znao kolika treba da bude dimenzija da bi mogla da stane i hrana za sve te životinje, i zato mu je dao nalog da je napravi toliko. Yes. Što se tiče arke, postoji i dosta zanimljivosti. Kao prvo, i današnji brodovi imaju otprilike sličnu srazmeru, znači da bude tolika dužina u odnosu na širinu i visinu. Znači, visina je 10 puta manja od dužine, a širina je, da kažem, malo manje od 20% od dužine. I to je u stvari najbolja razmera za plovilo da bude, eto, stabilno. Miodraže, Detlići, zašto se oni spominju u kom kontekstu, a vezani su za barku? Pa eto, ljudi koji ne veruju u Bibliju, biblijski izveštaj, često govore da ako je bilo detlića na barci, ona je bila naravno od drveta, onda bi oni napravili veliko oštećenje i verovatno bi potonula. I samim tim,
Mogali su postojati neki kavezi, opet ljudi ne veruju da je u to vreme korišćeno gvožđe, već sam naveo stih da je pre potopa bilo gvožđa, tako da sa tim apsolutno nema... Čak mogli su naprave neki kavezi od šipražja, od znači, nekih drveća, ali tako, ako je bilo potrebno. Pa dobro, ali ljudi eto vole da postavljaju takve pitanja i onda moramo imati spremne odgovore. Nažalost, veliki problem se desi u poslednjih 200 godina kada su iznesena mnoga takozvana naučna otkrića koja urušavaju autentičnost Biblije i odbacuju njenu verodostojnost, da, nažalost, hrišćani nisu bili spremni da odgovore na ta pitanja i ćutali su, izbjegavali su ih. Mm. Proći ćemo i kasnije kroz neke od tih tema, a vrlo je bitno da možemo zaista uz Božju pomoć da nađemo odgovore na svako pitanje i da zaista dokažemo opet da je Biblija, reč Božja, verodostojna, istinita. Ljudi često zameraju da je pisana od strane ljudi. Ona jeste pisana od strane ljudi, ali od nadahnutih ljudi. Znači, ljudi koji su nadahnuti Duhom Božim, kojim je pokazano sve kako je bilo i kako će biti, i onda su oni to pisali svojim rečima, opisujući ono što im je Bog pokazao. Hvala te puno. Volim kad se uzdigne reč Božja. I zaista, Bog je dao toliko puno mudrosti i ljudima koji se bave naukom, da mogu da stanu u odbranu i da daju racionalne, realne odgovore. Ne neke onako teške za razumevanje, nego vrlo kao što ti sad iznosiš jednim jednostavnim jezikom da svako može da razume. E sada, neko smatra zbog toga što nije bilo mortaliteta, samo nataliteta pre potopa i pošto su ljudi bili ogromni, da je bilo možda i 10-12 milijardi, to sam čuo za neke podatke. Da li su tačni ili nisu, da li su preterani, ne znam, ali možemo pretpostaviti da je bio velik broj ljudi. E sada, postavlja se pitanje, pa gde su ti silni fosili ljudi? Gde su skeleti? Pa, evo ovako, kao prvo prepotopna populacija ljudi, ja verujem da je bila ne tolika, mada je moguće, jer oni su živjeli preko 900 godina, skoro 1000 godina. Pazite, mnoge legende govore o tome. Recimo, stari narodi, pripadnici Asirijskog carstva, pripadnici Vavilonskog carstva, recimo Egipćani, oni imaju legende o zlatnom dobu kada su ljudi živjeli skoro 1000 godina. Zbog čega? Zbog toga što je to tačno. Već smo pričali o potopu, znači o legendama i svemu ostalom. Znači, to se pričalo, čak je direktno od učesnika potopa mogao da čuje Avram, znači koji je otac nacije, a čak i njegov sin i njegov unuk Jakov. Tako da, eto, to su fascinantne stvari. A sada, što se tiče toga gde su ostaci ljudi, pazite, u Bibliji jasno piše u 7. stihu 6. glave i reče Gospod, hoću da istrebim sa zemlje ljude koje sam stvorio od čoveka do stoke, do sitne životinje, do ptica nebeskih, jer se kajem što sam ih stvorio. Znači, Bog je hteo da izbriše ljude sa lica zemlje. E sada, već smo rekli, znači, da su postojala dva načina dođe voda. Jedan sa onom kišom, drugi iz bezdana. I mogu vam reći da to potapanje nije bilo odjednom. Znači, jednostavno, to se dešavalo u nekom vremenu. Mi znamo da je kiša padala 40 dana, a nemamo tačan podatak koliko je voda iz dubina izlazila. I pošto zemlja nije bila potopljena odjednom, čak i sada, ovo što mi imamo kontinente, znači, to je jednostavno zbog toga što je određeni nivo vode i sve, znači, što je iznad tog nivoa je vidljivo, sve što je ispod tog nivoa, znači, nije vidljivo, sakriveno je. I samim tim ljudi su pametniji od životinja, barem neki, to sam isto čuo od jednog evangelizatora, pošto sam baš mnogo video odgledao na ovu temu, su gledali da do poslednjeg momenta izbegnu utapanje, kao i mnoge životinje. Mi imamo razne slojeve, o tome ćemo više u sledećoj emisiji, i vidimo kao neki napredak, znači da jednostavno što su životinje bile snažnije, to su duže opstajale i nalažene su u kasnijim slojevima. A one najmanje su gubile snagu i prve su se davile. Tako je to nauka pokušala da pokaže u stvari razvoj, a u stvari je to samo zbog snage životinja koje su umirale tokom potopa, da su one najslabije prvo gubile bitku sa vodom. E sada. Izvini samo što te prekida, možda će biti zanimljivo za gledalce. Tamo kaže da je voda prekrila najveći vrh 15 lakata. Tako je, to je negde oko 7,5 metara. Što znači da je čovek pretpotopni morao biti nešto niži, ajde da kažemo, jer tamo su svi izginuli, znači, a da je bio viši možda bi izdržao, eto tako, jedno vreme, ali verovatno su bili niži malo od 7,5,
moja neka pretpostavka na osnovu nekih dokaza 4, 4,5 metra. Pa do četiri muškarci, ono što je pronađeno, pronađeni su inače mnogi skeleti, to možete da nađete u zvaničnim novinskim časopisima koji su objavljivani krajem 19. veka. Mm. Pronađeni su mnogi skeleti ljudi koji su bili, znači, visine do 4 metra, ženski su bili nešto niži, oko 3,5 metara, mm. ali onda, naravno, kada je evolucionistička dogma pokušavala da prikaže razvoj, mm. onda to je smetalo i onda su sačuvani samo oni ostaci koji su govorili o nekom rastu i razvoju sa savremenom civilizacijom. E, ali što se kaže 7,5 metara, nije to da bi potopilo svakog čoveka, nego to je da čisto ono, Bog bude siguran. Ja verujem da tokom tog utapanja, da je to trajalo i par meseci, znači da nisu svi mogli odmah da izgube život. Samim tim znamo da ono što je zatrpano može da se fosilizuje, a ono što nije zatrpano se ne fosilizuje, na kraju ode i na površinu vode i tu istruli. I eto, opet u prilog tome da je Bog hteo da izbriše ljude, a inače, jedan čovek evolucionista, zove se Martin Lubenau, pisao je knjigu o tome i on je izneo podatak da postoji 4000 fosilizovanih ljudskih ostataka. Znači, neki su celi, a dosta je toga u fragmentima. Mm. Ali pazite, ako računamo da je prilikom stvaranja sveta bilo stvoreno mnogo životinja, bilo je stvoreno, znači, mnogo morskih organizama, bilo je stvoreno mnogo biljaka, o čemu ćemo više govoriti u narednoj epizodi, bio je samo jedan par ljudi. I samim tim, znači, sve je sad tada bilo puno biljaka, puno životinja, ali nije bilo ni puno ljudi. Ali ono što je jako interesantno, ja verujem da je veliki broj njih na kraju, eto, istrulio. Mi znamo da se Arka zaustavila u 7. mesecu, je li tako? Na području, ovde piše planini Ararat, međutim, u originalu, znači u hebrejskom, to je u množini, planinama Ararata. I pomenuću nešto i o tome, i da su tek 13. meseca izašli nekih 5 meseci kasnije. Znači, zemlja je bila suva negde oko 10. meseca, ali ja verujem da su morali da provedu još vremena unutra, jer nije bilo jednostavno napolju zdrava sredina, baš zbog sve te truleži i smrada, znači sve je to trebalo da nestane. A ima i interesantnih podataka. Recimo, zemlja se savijela, znači osnovana je na morima. Imamo u 104. psalmu gde se piše, znači, da se gore podižu, da se doline spuštaju, jer je bila, opet zaboravljamo, voda ispod zemljine kore i ona je bila, da kažem, ono, promenljivih visina. I kada je dolazilo do potopa, voda je nadolazila, zemlja se savijela zato što su se, eto, te vodene mase ispod nje izlazile na površinu i postoje brojni tragovi ljudi i ostalih životinja koje su u glini, znači onako ispečene. Sada mnogi opet tvrde da je to dokaz da se to dešavalo tokom stotina hiljada godina, međutim, znate šta, mi imamo i danas plimu i oseku, znači to je uticaj meseca, prosečno trajanje između plime i oseke je negde 6 sati i 25 minuta. I onda se dešava, znači, usled pomeranja i usled plime ili oseke da jednostavno se pojavljuju nove uzvisine, da ove stare nestaju, da ljudi trče kroz onaj mulj zajedno sa životinjama, da to ostane onda, pošto kiša je prestala da pada, jel tako, izloženo suncu, ispeče se, onda dođe novi sloj, pa onda opet prođu i svi ti tragovi, što je jako interesantno, vode ka istom mestu, kao da su i ljudi i životinje izbegavajući nešto, bežali ka nečemu, eto što im je pružilo neku mogućnost. Ja sam pronašao podatak baš o kamenjena stopala i to stoji ovako, ljudska stopala od prsta, znači palca do pete, 78 cm, što znači ako je moja stopala 30 cm na broj 45, kako mi kažemo, i moja visina 180 i ne znam koliko, onda možete graditi čovjeka na stopalu koja je 78 cm. I ono što si ti malo pre pomenuo, zaista je došlo do velikih geoloških, znači, tumbacija, znači, te prirode, jer vidimo da čovjek nije pauk da ovako može da gazi po steni. Da. Tako? Čak vidimo i otiske dinosaurusa koji sada stoje ovako. Nije on mogao da se penje tako, nego je to nekad bilo ravno, ali da bi Bog svu tu vodu nekako povukao i stvorio suve kontinente ili zemlju,
morala je nešto da se uzdigne, nešto da se spusti, da bi se voda povukla. To je dobro, to se dešava i danas. Recimo, mi imamo sudare tektonskih ploča i onda nastaju planine i onda je vrlo lako, znači, da neki tragovi koji su bili ravno, znači, da budu uspravni. To se dešava i danas, sa tim nemamo apsolutno nikakve probleme. Ali eto, postoje čak i tragovi čoveka i dinosaurusa. Mnogi tvrde da... U istom trenutku. Tako je, a mnogi tvrde da, pošto nema tragova čoveka i dinosaurusa, znači ili njihovih fosila zajedno na jednom mestu, da oni nisu zajedno postojali. Jedan evangelizator, koga volim da slušam, je rekao, pa nema ni jednog fosilizovanog ostatka ljudskog i kokošijeg zajedno, da li to dokazuje da ljudi i pilići nisu živjeli zajedno? Znači, apsolutno ne igra tako nešto. Druga stvar, o fosilizima ćemo više u sledećem, o sledećoj epizodi, ali je to još jedan interesantan. Postoji jedno biće, morski organizam, zove se Latimerija. I rekli su da je izumrla pre nekih 65 miliona godina. Zbog čega? Zbog toga što je eto bila pronađen njen fosilizovan ostatak, navodno star toliko. A onda su je pronašli živu u 20. veku i rekli su preživjela je 65 miliona godina. Uopšte nisu... Bez promena. A da, ali, znači, bar su priznali da se eto u tom periodu nije fosilizovalo zato što nije bilo pronađeno nijednog još fosila. Da. Pronađena je nepromenjena posle 65 miliona godina, što opet govori u prilog tome da evolucija nikako nije mogla da se dogodi i da je vreme znatno kraće. Inače, yes. Biblija govori o tome da je potop bio pre nekih 4300 godina, da je pre toga bilo oko 1650 godina i da je svet ukupno star oko 6000 godina i mnoge činjenice zaista o tome mogu da se kažu, ali ajde, sada ćemo da se držimo teme. Da, možda u sledećoj emisiji. Evo, pred kraj, verovatno će zanimati mnoge, pošto definitivno postoje skeleti dinosaurusa. Šta je sa njima u vreme potopa? Pa ono što zašto nisu u barci ili su bili u barci? Ono što je jako interesantno, bili su. Bog je rekao da sve uđe po vrstama svojim. Onda, naravno, ljudi kažu, pa veliki su. Pa jesu veliki, veliki su veliki, ali mali su mali. Ne znam da li znate podatak, ali da najveće jaje pronađeno fosilizovano dinosaurusa je veličine manje od fudbalske lopte. Tako da, postoji mnogo razloga zbog čega povesti bebe. Kao prvo, manje su teške, manje mesta zauzimaju, manje jedu, znači manje hrane treba poneti za njih. Pogotovo što je vegetacija posle potopa bila uništena. Tako je. Duže spavaju i tvršći su. Vi znate, recimo, eto mi ljudi, kakvu građu imamo, recimo, dete padne, ustane i nastavi da trči. A odrastao čovjek kada padne, onda mora neko vreme da leži i da se oporavlja kako bi, eto, posle se oporavio i počeo polako da hoda uz pomoć štaka dok ne dostigne, eto, tu mogućnost. I još jedna bitna stvar zašto povesti što mlađe životinje je zbog toga da bi duže ostale u životu i da bi dale brojnije potomstvo. A još jedna stvar koju bih rekao, ja čak ne verujem da su dinosaurusi izumrli. Jer vidite, pre potopa su uslovi na zemlji bili drugačiji i ljudi su živeli 10 puta duže nego sada. Samim tim i životinje su živele duže, nema razloga da ne bude tako. E sada, reptili, oni imaju jednu osobinu, to jest nemaju gen koji sprečava rast. I dokle god su živi, oni rastu. Tako da možemo slobodno reći da su dinosaurusi u stvari bili veliki gušteri iz tog perioda, a da sada ih nema tolikih, ima ih manjih. I sada kažu recimo da je maksimalna dužina krokodila nekih 5 metara, međutim često se pojavi slika od 8, 10 metara, postoje razne zmije, postoje i dokazi kada more jednostavno izbaci neke morske organizme koji su potpuno neobični, pa naravno nauka to osporava, kažu da je kita, jasno se na slici vidi da ima vrat i tako neke stvari. Znači, postoje takvi organizmi još i danas. Imate brojne legende, recimo čudovište iz Loch Nessa, koje apsolutno po opisu odgovara plezijosaurusu. Pazite, inače, dinosaurusi su živjeli i posle potopa. Često se postavlja pitanje zbog čega u Bibliji nije pomenuta reč dinosaurus. Pazite sada, zato što se nisu tako zvali. Reč dinosaurus je izmišljena 1841. godine. Reč dinosaurus je
se pojavila prvi put u rečniku engleskog jezika 1945. godine, a napomena pored je bila danas retki. Ali u Bibliji se spominju zmajevi na preko 30-ak mesta. Da. I jako je interesantno to da mi možemo u Bibliji da nađemo dosta o tome. Evo ja recimo volim 40. poglavlje knjige o Jovu, gde... Bravo, tu se spominje ona velika životinja gde kaže koplja je prema njoj kao slamka, ali tako? Tako je, ali... Na to misliš, da. U stvari, rep je njen jako interesantan vezano za to. Evo, i u bratu kaže, u bratu ima silu, jel? Da. Pazite ovako, kaže... Znači, knjiga o Jovu, 40. poglavlje, počinje od 10. stiha. A gle slon kojeg sam stvorio s tobom, jede travu kao vo. Još odgovara slon. Kaže, snaga mu je u bedrima njegovim i sila mu je u pupku trbuha njegova. E sad, diže rep svoj kao kedar. Pazite, drvo kedar je jako dugačko i jako široko. A slon, svi znamo, ima onaj miši repić. Pa onda ljudi kažu, pa dobro, možda je nilski konj. Pazite, nilski konj ima isti takav repić. Još manji. Znači, ovo je rep kao kedar, znači rep jednostavno koji se vuče, koji je duži od tela, tako da ne može biti slon. Inače, u King James Bibliji pominje se po imenu Behemot. Tako da je ono, ali eto, mnogi su u komentarima... Neka Neman, je li tako? Neko... Tako je. Da, mnogi životinja. Su u komentarima biblijski stavili da je slon, pa je eto, Đura Daničić to ovde preveo kao slona. Sad je, košti su mu kao cevi medene, znači med je bronza, i zglavci kao poluge gvozdene. On je prvo između dela Božijih, tvorac njegov dao mu je mač. Gore nose mu piću i sve zverje poljsko igra se onde. U hladu leže, u gustoj trsci, a sada granata drvena ta zaklanjao ga, ali ovaj 18. stih kaže, gle, ustavlja reku da ne teče, uzda se da će ispiti Jordan gubicom svojom. Hoće li ga ko uhvatiti na oči njegove, zamku mu provući kroz nos. I imamo onda nastavak od 20. stiha koji govori o biću koje ovde nazivaju krokodilom. Međutim, opis ne odgovara krokodilu. I kada pogledamo, recimo, ovde se upućuje na tekst iz Isaije 27. poglavlja 1. stih, to se radi o Leviatanu. Znači, Leviatan je takva nemana. Pogledajte opis. Kaže, hoćeš li udicom izvući krokodila ili užem podvezati mu jezik? Hoćeš li mu provući situ kroz nos ili mu šiljkom provrteti čeljusti? Kaže, hoće li te mnogo moliti ili će ti laskati? E sad, hoće li činiti veru s tobom da ga uzmeš da ti bude sluga doveka? Znači, jednostavno, to je takvo stvorenje kojim ne možemo da upravljamo. Hoćeš li se igrati s njim kao s pticom ili ćeš ga vezati devojkama svojim? Hoćeš li s njim častiti drugove, razdeliti ga među trgovce? E kaže, hoćeš li mu napuniti kožu šiljcima i glavu ostvama? Digni na njoj ruku svoju, nećeš više pominjati boja. Gle, zaludo je nadati mu se kad ga samo ugleda čovek ne padali. I imamo recimo u psalmu 104. 36. stih, hajde, baš i to da kažem, opet se naziva, da vidimo, 104. A, 26. stih, kaže, tu lađe plove, krokodil kojega si stvorio da se igra po njemu, sve tebe čeka da im daješ piću na vreme. Kaže, daješ im primaj, otvaraš ruku svoju site se, odvratiš lice svoje žaloste se, uzmeš li duh ginu i prah u svoj povraćaju se. Pošalješ duh svoj postaju i ponavljaš lice zemlji. Međutim, ono što je jako interesantno, ovde se govori da živi u moru. A krokodil mi znamo da ne živi u moru. Samim tim ne može biti, znači to može da bude taj Leviatan, ona velika morska zmija, Neman, koju su čak opisivali mnogi moreplovci, jak do, ajde da kažem, druge polovine 19. veka, vozili su se jedrenjaci i bili su tihi i samim tim te Nemani su im prilazile. Sada ovim bučnim brodovima sa motorima te Nemani ne prilaze, ako ih još uvek ima, tako da eto i u prilog tome možemo reći dosta toga. Miodraže, ja bih ovde stao za ovaj put. Dobro. Kao što smo najavili, u našem sledećem susretu bit će više dokaza, geoloških dokaza koji idu u prilog potopu. Ovde su malo razmišljali o novoj barci, o tim životinjama, o
vodi koja je prekrila najveći vrh, je li tako, do 15 lakata, i da je sve to što je Biblija zapisala na osnovu i drugih naroda koji su pratili te i usmeno prenosili te informacije, vidimo da je zaista Biblija realna, da je verodostojna i da sve ono što je zapisano možemo prihvatiti i verom, a možemo se još oduševljavati razumevajući evo neke naučne činjenice koje samo potvrđuju verodostojnost, istinitost Biblije. Može samo par rečenica. Nešto da kažem. Vezano za dinosauruse, zašto je to interesantno? Znači, dinosaurusi su iskorišćeni da potpuno unište autoritet Biblije, jer hrišćani nisu imali odgovor. Mi znamo da je prvi skelet dinosaurusa, znači iskopan i sklopljen 1809. godine. I od tada se podriva verodostojnost Biblije. Mi znamo da su oni postojali, znači, pre potopa, znamo da su postojali posle potopa, postoje brojne legende, reci Sveti Georgije ubio Aždahu, imamo recimo Marka Pola koji je živeo dosta godina u Kini i on je opisivši, znači, šta je tamo video, opisivo i zmajeve koji su vukli careva kola, znači, imamo čak iz 1600 i neke godine izveštaj gde su pominje, znači, koji su zaposlenici u carskoj palati, pa imate hranića zmajeva. Zbog čega? Zbog toga što je hranio zmajeve. I šta se onda desilo? Znači, dinosaurusi su jako interesantni. Deca vole dinosauruse. I Sotona je hteo da ga upotrebi. Ali on ga nije mogao upotrebiti s Adamom, jer Adam ga je imenovao. Nije ga mogao upotrebiti sa Noem. Noe ga je hranio godinu dana. Međutim, šta se desilo? Kada je 1809. godine iskupan i sastavljen, e onda je on možda pomislio, aha, Bog zna i ja znam da on postoji od vajkada, ali ljudi ne znaju. I onda jednostavno mogu da smislim priču kako te kosti tu zakopane podrivaju tačnost Biblije i govore o starosti zemlje od više milijardi godina. Ali ono što je jako interesantno, znači mi, hrišćani, ljudi koji proučavamo, moramo da budemo spremni da odbranimo Božju reč. Hrišćani 19. veka su tada napravili kompromise sa Biblijom. Biblija jasno kaže da je svet stvoren za 6 doslovnih dana večeri od jutra. Međutim, zbog toga što nisu mogli da objasne dinosauruse, pojavile su se razne teorije. Pa imate onu gap teoriju o stvaranju, pa imate ono dan, godinu, pa imate progresivnu evoluciju i imate razne druge teorije koje su izmišljene samo da bi, deizam, recimo, i tako samo da bi apsolutno, eto, nekako moglo da se objasni reč Božja. Međutim, Bog je rekao da je sve stvorio za 6 doslovnih dana od večeri do jutra i da je sve kopnene životinje stvorio 6. dana, znači pre čoveka. Tako da to mora da bude tačno i to moramo da gledamo tako. U časopisu National Geographic iz 1993. godine, čini mi se, stoji tvrdnja naučna sa dinosaurusom, znači skiciranim, kako on tvrdi, znači naučnik, da nijedan čovek nikada, znači koji god je živeo, nije video dinosaurusa. Biblija kaže da ga je Adam video, Biblija kaže da ga je Noe hranio i ja ću verovati Bibliji, a to zaista može da se objasni samo ako uz Božju pomoć tražimo kako da objasnimo Božju reč i da je odbranimo. Hvala puno. Dragi gledaoci, evo, u ovoj emisiji mi smo želili da dotaknemo najbitnija pitanja koja su, kao što sam rekao, pogotovo od poline 20. veka, 50. godina, tako prošlog veka, pa evo do danas. U stvari, napad je počeo tamo polovinom 19. veka. 19. veka, da. Tad su se pojavili svi ti izmi, tad se pojavila geologija kao nauka. Ali nekako preko medija je bilo učestalo da se iskoristi National Geographic i mnogi drugi portali iza koji stoje ateisti, da bi promovisali lažne teorije koje bi imale za cilj da umanje verodostojnost Biblije. Tako da tu negde sa razvitkom medija, to je bilo jako, u smislu, kada razmišljam o medijima, kažem na TV tog vremena, jer su bile snimane mnoge emisije sa tim dokazima i to je pogotovo bilo 60-70 godina, 80-ti pogotovo. Ali evo, hvala Bogu za istinu koja je uvijek jača, koja na kraju uvijek pobeđuje, i radujem se što smo mogli o tome pričati danas. Sljedeći put razmišljat ćemo o geološkim dokazima u prilog biblijskog potopa. Miodraže, hvala ti puno za vreme koje si odvojio. Vidit ćemo se uskoro po našem dogovoru. A do tada ja želim svima zaista obilje Božjih blagoslova.
Neka vas Gospod u svemu blagoslovi. Amin. Amin.